Poštovani moji dobri pratioci, Nana vaša, kuda god prođe, primijeti ljekovitu biljku. Ovo je biljka, ja mislim da sam vam je u jednim videima pokazala. Sitni čičak, Petrov cvet. Ja ću sada da je stavim, da vam kažem, u rakiju. Ona može isto da se nasecka, donesete, osušite na papiru i koristite je. Zašto? Sada ćete čuti zašto. Koristite za unutrašnje rane. Ne daj Bože da imamo rane, ali moramo je koristiti, znači dok ne bi dobili rane. Ona je za šuljeve i sada ću vam reći kako mi danas brzo živimo, jedemo tu hranu, hamburgere, ćevape, a naša normalno, naš želudac nije sposoban više, on nema tako, kažem ti, imunitet da bi on to mogao sve da šalje dalje. E, zato vam Nana vaša kaže, kada naiđete na ovu biljku, uzberite je i pijte. Možete u čaju, ko ne sme ni kapi rakije, a sada ću vam kazati kako ću. Ja ću napuniti ovu plastičnu bocu, uzela sam je sa ovim, znači da lakše stavim ove biljke unutra. Nasetskat ću je što više mogu, jer što više stane, i naliću ja rakiju. Ja ću naliti rakiju lozovaču. Ko nema lozovaču, nek stavi koju ima rakiju, jel? Ali da bude normalno rakija, ne šećeruša neka, bez veze. I ako imate, ne daj Bože, a danas maltene nema, ko nema hemoroide, šuljeve, lepo uzmite to, jednu vatu malu, ili natopite i mažite to bolno mjesto. Ali ne mora samo da se maže to bolno mjesto. To se može i da naspe jedna čašica, znači malo rakije, i popijete. Ako ne pijete alkohol, morate čaj da kuvate i da pijete. On je za rane. 100% je proveren i dobar je. Tako da sam ja vama želela ovaj video da podelim. Ovo je moja svekrva, ovu travu mene naučila, a ima još ljudi ovdje koji mnogo žena koji znaju, koje znaju. Ljubim vas i znači molim vas, uvijek pijte ljekovito bilje. Nemojte proći pored puta da vam teško se sageti, uzbrat, e idem ja, kupit ću zdravo ishrani šta ja znam, ili, ali ovo je živa materija, evo, koju ja sada seckam, stavljam. A ako ne znate biljke, dobro ćete, evo, ja sam vam je mislim uveličala, ona gore žućkasto cveta, prolazi ona, ja sam sad slučajno, evo listove, dobro je, pogledajte. Znači, uopšte nije otrovna biljka. Ovo će biti kao konjak, ona pušta boju crvenu. Tako pravim i od vučijeg trna, tako pravim i od pasijeg trna i tako to bude kao konjaci. Ne trebaju konjaci. Htela sam da vam ovaj video da nas pošaljem, da budete mi svi živi i zdravi i pijte pre nego što se razbolimo. A danas je brz život, jako. Ljubi vas Nana i pozdravlja sve u čitavoj svetu i zemaljskoj kugli. Pišite mi jer vam se svidio ovaj video. Ako vas još nešto interesuje, napišite tu dole, ja ću vam odgovoriti.